strani... Što te prekidam? Da? Mogu ja sad? Ne, prosto ja. Ne, izvijem. Mislim, namlađimo sve prosto. A štica se kotije za toliko... Jako mi je značajno da predstavi sledeću osobu. Kako da kažem? Nosilac velikih, važnih, filmskih i pozorišnih, što bih rekao, igra i levo i desno, igra u dva udruženja. Najzanimljiviji pogled koji sam ja susreo kao kolega u svojoj karijeri. Mene gledaš? Drugi najzanimljiviji pogled. Drugi. I ne znam koliko naši prijatelji danas, nije to publika, znaju da su glumice potpuno izgubljeni u vremenu prosto. Ne znaju naravno šta je levo, šta je desno, šta je pravo. Ne znaju. S njom nikad nisam mogao da se nađem gde se dogovorimo. Veliki smo prijatelji. Onda to nisam. Kaže me, okrenem se levo, evo vidiš li, ona se okreće desno. Za život potpuno nesposobna, za scenu presposobna. Ljubika Planić. Moja Ljubika. A još Ljubika treba posebno se zahvaljen, ja ne bih uspio ovako ni blizu. Čak ni moja majka. Izvini dušo za malo rakije, sve to nešto za rakije. Dobro večer. Znači, nije sve tako strašno kao što Marko kaže, istina da ne umem da razlikujem od nešto od desna. Pogotovo u vožnji, što ponekad ume da bude i opust. Jako mi je drago što se nalazim na ovom festivalu i stvarno hvala ti, Miki, što si se uopšte dosetio da se prosto i obeleži ovaj dan i da se napravi jedan festival povodom ovako velikog glumca kao što je bio Danilo Lazović. Ono što ja mogu o Danilu da kažem jeste da ga nikada nisam upoznala, da sam bila pa mala pa mlada dok je on snimao i radio, ali se sećam da sam kao dete jako volala da pratim neke filmove možda koje nisu bila onako shodna deci. Tipa, sećam se filma Smrt gospodina Goluže, koji je mene ostavio neverovatan utisak, mada sam bila strašno mala kada sam to gledala. A sada mi je podsjetio snimak pozorišne predstave Mala, gde je Danilo igrao Stojana, i sećam se filma Mala, gde je on takođe igrao istu ulogu, i sećam se da sam bila potpuno zapanjena da neko može da bude takav zlikovac. Da, jer zapravo njegova uloga u tom filmu je bila takva, što govori onako o nekoj vrhunskoj autentičnosti onoga što je on stvarao. I meni je, recimo, uvijek bilo neobično kako čovek, kako glumac koji nešto izvodi može zaista onako celim bićem da poveruje u to što je, tako da mu čak izađe i žila kucavica na čelu. Što je meni bilo potpuno onako zapanjujuće. Ti to ne možeš da izvedeš, ti možeš da nasmeješ publiku, ali kada nešto doživljavaš i pokušavaš da preneseš, to nekako je jako teško, da toliko povereš u to i budeš u tome da čak i organski dobiješ reakciju. To je ono što je Danilo uspeo mene, znači omađije kao mladu osobu, gde sva sreća, pa tada još nisam bila u tim glumačkim vodama, pa nisam ni znala profesionalno se odredim prema tome, tako da je on mene potpuno očarao još dok sam bila mlada i dok nisam krenula ovim putem. Tako da ja mislim da je Danilo jedan od naših najvećih glumaca i da će tako ostati upamćen i da će ući u istoriju kao tako, ali o tom potom i meni je nekako i čast da sam na ovom festivalu. Treći deo, a to je da sam ja baš nikako recitator. Ma i glumica si, ali odlično. Ali nije da se baš tako loše snalazim kad treba da improvisujem. Tako da mene Marko izvrši sada na scenu odvojio od mog papira. Ja ću ti ga dodat, pošto sam te dovezao. Ne, ti mi samo dobaci da ne bi to radio profesor. Ja ću tačno za razliku od profesora. Ovo je, sam pitala Mikija šta bi mi tu trebali da odrecitujemo, šta bi tu trebali neku pesmu koja se tebe lično tiče. I onda sam ja pronašla iz zbirke pesama Aleksandra Jugovića,
koji, verovatno ne znate, je fantastičan pesnik i ima nekoliko zbirki pesama o kojima će se tek čuti. Mene je jedna posebno dirnula i ja ću je sada reći, onako kako profesor, izvinite. Početak i kraj, sve je kraj. Dan i noć, sve je noć. Kada uzimaju ti uvek daj, kada sve prolazi ti uvek kraj, u zemlju ide sva naša moć. Iz zemlje je rođen da hoda po vodi, iz vođenja ljubavi da ume da voli. Polako umire od kad se rodi, iz bola da nauči da ne voli.